svima, pogledajte svoje zadatke. Ballerina cappuccino. Sve jasno. Dakle, da vidimo. Moram razmisliti šta ću. Da, znam. Ova okrugla kora mi odlično odgovara. Sad ću pažljivo iseći sredinu. Tako je. Zatim ću sastaviti kocku i dodati krem. Sa svih strana, tako je. Zatim ću sve ravnomerno razmazati. To je to, šolja je gotova. A sad ću početi sa ukrašavanjem. Zalepit ću ovakve lepe oči, obrve, nos i obavezno usta. Kakva lepotica je ispala, samo pogledajte. Ostalo je da je napunim. Zato ću uzeti M&M's bombone i sipat ću ih pravo u šolju. I kakav kapućino bez pene. Ja ću koristiti mlečnu i belu čokoladu. Tako je. A sada belu. Ostalo je napraviti lep crtež odozgo. Eto, sve je gotovo. Izgleda divno. Ovo je zaista super. Moram da se potrudim. Evo tvog zadatka, bako. Šta? Ajkula u patikama? Zanimljivo. Dobro, ja počinjem. Prvo moram da izmrvim ovu koru. Uradit ću to rukama. Ovako. Eto šta sam dobila. To je baš ono što mi treba. A sad ću uzeti malo pavlake. Dobro. Dodat ću ka ovim mrvicama. A odozgo ću sipati mleko. Sada sve to treba dobro promešati. Eto tako. Sada od ovoga se može napraviti to što mi treba. Prebacit ću testo na dasku i obmotati ga folijom. Zatim ću razvaljati sve oklagijom. Odlično. Sada treba skinuti foliju i iseći krajeve da bih dobila ravan lepi sloj. Odozgo ću sve premazati filom, a zatim uviti. Sve treba raditi pažljivo da ne polomim i ne ispustim. Tako je. Ostalo još malo. Sad ću oblikovati testo. Ispalo je slatko. Ostalo je samo da obojim to. Zato ću koristiti belu čokoladu. Sipat ću je pravo odozgo. Polako i ravnomerno. A sad ću dodati plavu čokoladu. Da, to će biti idealna ajkula. Da vidimo šta sam još zaboravila. Da, oči. I naravno zubi. Odlično. Ispalo je čak i bolje nego što sam očekivala. Svaka mi čast. Ja imam problem. Moja kora je malo izgorela. Ali nije strašno. Znam šta da radim. Samo ću skinuti izgorelu koricu i niko ništa neće primetiti. Eto, nešto počinje da se ocrtava. Savršena glava krokodila. Jel da, bako? Da, dragi. Sad ću obojiti krokodila. Taman imam čokoladu zelene boje. Dakle, preliću glavu čokoladom. Tako je. A višak čokolade će se slivati u tanjir. Odlično mi ide. Sad ću zalepiti oči i zube. Tako je. Super. Samo nešto nedostaje. Evo ga. Idemo! Ovo će savršeno odgovarati mom krokodilu. Sad čekajte. Ćao, ćao. Gledaj, šta je tamo? Ups, izvini. To je bilo teško, ali uspeo sam. Dakle, to mi neće trebati. Da, ispalo je ekstra. Ne mogu da se nagledam. Završili smo. Prijatno. Wow, sve izgleda jako dobro. Jedva čekam da probam. Izgleda ekstra. A kakav je ukus? Sviđa mi se. A sad je tvoj red. Da? Kako divno miriše. I to mi se sviđa. Odlično. Idemo dalje. Kako zanimljiva konstrukcija. A sad ću probati ovog krokodila.
Pa naravno da sam to ja. Da li je neko sumnjao? Evo vašeg sljedećeg zadatka. Pažnja, pažnja. Gledajte. Infanzini bananini. Boneka ambalabu. Sve jasno. Ja ću početi. Dakle, prvo treba nacrtati konturu. Uradit ću to crnim testom. Da, tako je. A sada mogu oboljiti sve to. Dodat ću belo testo. A zatim brown. O da, odlično mi ide. To je to. Može da se skida sa šporeta. Gledajte kakav lepotan je ispao. O, stvarno ni loše. Dakle, sad je moj red. Sad ću vas naučiti da pravite remek dela. Počinjem da crtam glavu. Da, zatim ću napraviti ruke. I koru od banane. Počinjem da dodajem boj našem remek delu. Prvo bela, zatim roze i naravno žuta. I još malo i sve će biti gotovo. Hajde da vidimo šta smo dobili. Eto, to je to. Infanzini bananini. Ispalo je super. O, da, svaka ti čast. A ja ne mogu tako. Bako, stalo si samo ti i evo tvog zadatka. Okej, sad ću vam pokazati staru školu. Ja sam u mladosti išla u umetničku školu i također nešto umem. Odlično. Prvo mi treba crno testo, sa njim ću nacrtati konturu, a zatim ću sve obojiti. To je lakše nego dečje bojanke. A moja žaba će biti neodoljiva. Tako je. A sada veoma pažljivo skidam. Eto, tako se to radi, dečurlio. A prijatno mala. Wow, kakva lepota. Svi su ispunili zadatak. Sad ću probati šta je spalo. Veoma dobro. Dakle, ko je sljedeći? Kako je to cool. Sad ću probati. Da, mnogo ukusno. Kakva smešna beba. Ajde, dođi kod mene, sad ću te pojesti. Da, to je jako dobro. Kakav težak izbor. Znam, svi su pobedili. Jeste čuli, svaka nam čast. A sad mi se jede nešto normalno. Hoću prženo jaje. Može. Prosto ko pasulj, ja sam spreman. Bako, probudi se. Sve ćeš prespavati, hajde. Bako, Šta? pogledaj tamo je zadatak. Pa to je prosto. A gledaj, prvo ću sipati ulje u tiganj. Hajde sada ti. Dobro, sad ću. Šta je ovo? Zašto se ne lije? Hajde. Jao, nešto nije u redu. Pa nema veze. Jaje ulje neće pokvariti. Jao, ti si stvarno smotan. Dobro, sada uzimam jaja. Tako je, pažljivo ću ih razbiti u tiganj. Kakva magija. Sad ću pokušati. Pa izgleda da sam uspela. Ali ne baš onako kako sam hteo. Jao, sve sam pokvario. Pa ne brini, dragi, nema veze. Ovi amateri ne znaju ništa. Gledajte kako to radi pravi šef. Dakle, prvo odvajam belance od žumanceta. Tako je. Ljuska ide u đubre. Ona nam neće trebati. A sad ću umutiti belance mikserom. I zapamtite, nikad ne izvlačite iz činije uključen mikser. Inače će ja biti na vama. Tako je, belance je spremno. A sad ću raditi sve isto sa žumancetom. Idemo. O da, završila sam. A sad ću sipati žumance u tiganj i ispržiti sve. Odlično, na redu je belance. Sipat ću ga odozgo i ravnomerno rasporediti kašikom. Šta je to? To je, bako, moja specijalna kajgana. Be, samo se hvali. Nema ništa bolje od klasičnih prženih jaja.
O, ja sam završila. A mamice, šta je to? Ulje puca, šta da radim? Trebao sam samo da isključim šporet. Hvala, bako. Dakle, uzet ću tanjir i servirati moje jelo. Jao, ne izgleda baš dobro. Ali sad ću pokušati da uradim nešto. Dodat ću malo više šlaga. Da, on uvek pomaže. Tako je, prijatno. Prijatno. Ja sam tako gladna. Jedva čekam da probam. Ovo jelo izgleda zanimljivo. O Bože, šta je to? Fuj, to je odvratno. Ne mogu da verujem da sam stavila to u usta. Fuj. Neću to da jedem, nema šanse. Ovo već izgleda primamljivo. Liči na neku pitu. O ne, ukus nije lep, ne sviđa mi se. Dakle, nadam se da će treći pokušaj biti uspešan. Sad ću probati. Da, to je jako ukusno. Konačno, normalno jelo. Imamo pobednika. Bako, čestitam. Da, klasika je najbolja. Jo, dobila sam najmanju fantu. To je tužno. A Mandy imala više sreće. Ona ima srednju porciju. Ali Britney je imala najviše sreće. Pogledajte koliko fantu ima. Da, to je sve moje. Ali prva počinje Jane. Hajde. Super, spremna sam da probam svoju fantu. Gde je? Evo je. Baš je ukusna. Šta? Tako malo? Pa dobro. Jesam sad ja, da? Juhu! Wow, koliko fante! Kako je hladna i jako ukusna! To baš osvežava! Sada Britney, ajde! Da, pritiskam. Ajoj! Neverovatno! To je bilo baš moćno, jel da, devojke? Hoćemo još? Neću da jedem ljuti čips. Plaši me. Oh my god. Jao, samo pogledajte ovu jezivu kutiju. Očigledno će to biti poslednji čips koji ću pojesti u životu. Mamice, plašim se. To se ja plašim. Pogledajte moju porciju. Mandy, počni ti, molim te. Oh my god. Dobro. Sva sam se naježila. Jako se plašim. Dobro, mala porcija uopšte nije strašno. Kako ljudo. Prošlo je. Hajde, Jane, sad ti. Ne, ti si na redu. Ti. Jedi već. Dobro. Da mi ne bude tako strašno, poješću čips sa prijateljima. Da, emitovat ću. Ćao svima. Danas ću pojesti najljući čips na svetu. Pogledajte kako izgleda. Jeste spremni da vidite to? Onda počinjem. Već mi gori jezik. Ali držim se, sve u redu. Da. Kako si hrabra. Drugari, zapratite ovaj kanal zbog Jane. Ne. Sve u redu, da. Eto, sve sam pojela. Ajoj, ne mogu više. Ups, šta će sada biti? Ne mogu više da izdržim to. Treba mi hitno voda. Oh my god. Šta? Gde je voda? Ajoj. Staj mi samo jedno. Da, kakvo olakšanje. Jao, kako odvratno. Hoću da zaboravim na to. Završila sam. Dobro, ćao svima. Gde ćeš? Jedi svoj čips. Moraš pojesti ga. Hajde, 3, 2, 1, otvaraj. Mamice, jeste vidjeli to? Plašim se da zamislim šta će biti sa mnom kad ga pojedem. Hajde, Britney, verujemo u tebe. Hvala vam. Ali sumnjam da će mi to pomoći. Devojke, postaje mi jako ljuto. Hajde, možeš ti to, Britney? Još malo. Hajde. Evo ga, počinje. Sad će pući. Ne
boj se, pomoći ćemo ti. Jel ti sad bolje? O, da, kakvo olakšanje. Hvala vam, devojke, spasili ste me. Jao, ovaj mentos je veličine mog prsta. A srednja porcija nije loše. Wow! Koliko bombona sam dobila! Neverovatno! A Jane ima jako smiješnu porciju. Da, znam. Pa šta da se radi? Moram pojesti ove male bombonice. Baš su ukusne. O, kako osvežava. Gledajte, sad imam ledeni dah. Super. Ja sam završila. Ko je sljedeći? Britney, sad ti, hajde. Da, to je odlična vest. A već sam spremna da probam sve bombone. To je baš hladno. Sad ću napraviti balon. Gledajte. Jao, smrzla sam se. Konobar. Tu sam, gospođice. Dajte mi mentos. Ovo će vas ugrijati. Izvolite. I spremio sam vruć čaj za vas. Izvolite. Baš ti hvala. Da, sad mi je mnogo bolje. Hej, sklanjaj se odavde. Kako prija. Oh my. Mandy, šta čekaš? Sad si ti na redu. Da, tačno. Evo je moje bombone. Ali moram se pripremiti za to. Aha, stavit ću rukavice, kapicu i šal. Da, tako je. Sada mogu probati. Tako velika. Sviđa mi se. Super. Poješću svaku bombonu. Da, prelepo. Devojke, gledajte mi balon. Kako vam se čini? Sad će pući. Ups. Wow, pogledajte. To je pravi sneg. Mandy, napravila si nam pravu zimu. Hoćeš da se igramo? Hoću. Eto ti. Super. Jo, jesi se smrzla? Izvoli. Tako će ti biti toplije. Hvala. Ej, šta da radiš? Eto ti. Eto i tebi. Jo, nikad nisam vidjela tako malu kolu. Slatke. Wow. A Britney je dobila veliku flašu. Da, blago meni. Šta? Šta? Ne mogu da verujem. To je najveća flaša kole koju sam ikad videla. Cool. Mandy, ti počinješ. Da, znam. Ej, devojke, to nije obična kola. To je žele od kole. Super. Šta? Kola mi se zaglavila u grlu. U pomoć. Hvala vam, devojke. Baci kocku. Ja sam sad i ja. Odlično. Da. Ovaj žele je fantastičan. Oduševljena sam. Poješću sve do kraja. Da. Blago meni. I meni se jede. Jao. Ruka mi se zalepila za flašu. Jao, kako da odlepim to? Šta je to? Ne mogu da skinem flašu. Zalepila se za moju kosu. Pomozi mi. Pazi. Ups, izvini, Mandy. Tišina, smiri se, sad ću sve popraviti. Eto, tvoje kikice. Vratit ću je na mesto. Dobro je. Skloni tu flašu. Da, sada Jane. Super. Vreme da i ja probam svoju divnu kolu. Jao, ne mogu da istisnem žele. Šta da radim? Ne znam. Halo, dragi, hoćeš mi pomoći? Čekam. Naravno, lepotice. Ćao, devojke. Ćao. Tako si ja. Neverovatno. Mandy, skloni se, ja sam Britney. Ja sam Mandy, kako si? Hej, ne smetaj nam, pričamo. Ti ne smetaj. Hej, hoćeš mi pomoći sa kolom? Naravno. Hvala. To je baš ukusno. Sipaj više, još više, još više.
Ja sve prljava. Thank you. Hvala, dragi. Možeš da ideš. Vidimo se. Idem i ja. Stani, čekaj me! O, kako lepo. Kako slatka krofna. Sviđa mi se. I ja sam zadovoljna. Wow, neverovatno. Blago meni. Pogledajte. Jedva čekam da probam. Stani, ja počinjem. Let's go. Dobila sam najmanju krofnu, ali preslate. Sad ću je probati. Super. Sad ja. Konačno. Stani. Ja sam na redu. O, ja obožavam glazur od jagoda. O, tako je slatka i ukusna. Divno. O, blago njoj. Jane, požuri. Super. Hoćeš mi dati ove mrvice? Molim te. Pa dobro, uzmi. Super. Hvala. O, da. Baš ukusno. Jeste završili. Konačno je moj red. Ja ću jesti kao prava dama. Prvo ću odseći sebi malo pače. Da, tako je. A sad ću ga probati. O, da. To je najlepše što sam ikad jela. O, blago meni. Mogu jesti to non stop. Za doručak, ručak i večeru. O, magično. A možeš li da požuriš malo? Ne možemo da te čekamo. O ne, da li će stvarno jesti po malom komadu? Jao, ni do sutra nećemo završiti. Dobro, Jane, hajde da se igramo. Papir, kamen, makaze. Dobro, a sada šah. Pobedila sam. Ne ljuti se. A kako treba stavljati to? Jel tako? Zamisli, a posle mu kažem. Ja, spava mi se. Daj meni. Skoro sam završila. Ostao je posljednji Komad. Završila sam. Bravo, bravo, Britney, svaka čast. Odlično. Bravo, svaka nam čast. Završili smo izazov. Iako je trajao baš dugo. Nema veze, zapratite naš kanal. Bako, pogledaj tamo. Šta? Pogledaj tamo. Što se tako dereš? Dakle, spremite za mene bombonu sa ukusom kole. To je lako. Nije problem. Šta je to? A vidi, bako, potrebna je Coca-Cola, mislim flaša kole. Čarobni nestana kole. Čak i bez ruku mogu. Vidi šta radi. Ups. Ne. Izvinite, kola je kriva za sve. Još jednom izvinite. Okej, vraćam se kuvanju. Trebaju mi bombone. Sipam puno bombona u flašu. A sad ću dodati tajni sastojak. Puno šećernog sirupa. Malo sam prosula, ali tako i treba. Sve ide po planu. Dakle, ostalo je još malo. Gotovo, završila sam. Nema. Tegla se mogla razbiti. Ko to kaže? Od mene sve spremno. Ostalo je zatvoriti i promućkati. Shake, shake, shake. Završila sam. Ej. Ovo nisam planirala. Pusti me, flaša. Juj. Ema, je li sve u redu? Da, sve je super. Stavit ću to u led da bi se steglo. Šta? Okej. I ja ću napraviti bombono, ali po bakinom receptu. O, ideja. Stavit ću med u frižider da bi se zaledio. To će i biti bombona. Bako, gdje ćeš? Ups, zaboravila sam. Hajde, kuvaj ti.
U redu. Gledajte kako se to radi. Mala je tražila bombonu sa ukusom kole, znači treba što više kole. A sad mi trebaju žele bombone. Sipat ću ih u vrelu kolu. I dodat ću malo šljokica za našu princezu. A sad ću promešati ovu zlatnu tečnost. To se treba raditi veoma pažljivo. Treba mi svaka kap. To je to. Završila sam. Wow! Hej, to nije wow. Gledajte sad. Bako, pridržite vilicu. Sad će vam otpasti. Wow, kakva je to magija? Je li to dim? Moja bombona je potpuno smrznuta i spremna. Joj, setila sam se. Sad ću i ja doneti bombonu. I moja bombona je spremna, samo što je jako hladna. I ja sam završila. Pogledajte. Prijatno, dušo. Wow, je li to sve za mene? O, medo, probat ću ga. Kako se rasteže? Baš ukusno. A šta je sljedeće? O, zlatna kola. Također ukusno. A sada ti. O, unutra su bombone. Probat ću. O, da. To je ludo ukusno. Pobeđuje sestrina bombona. Juhu, pobedila sam. Želim bobicu. Ne diraj, a ni ti isto. Odlučila sam da želim vafle. Biće urađeno, gospođice. Okej, pokušat ću. Vafle, to sigurno znam. Stanite, ja sam prva. Napravit ću najbolje vafle za svoju nuku. Brašno, mlijeko, šećer, maslac i mešamo to sve. Jeste vidjeli kako mogu? Bako, to je prošli vek. Sad se sve može uraditi uz pomoć tehnike. Šta? Ja ću brže. Hajde, bako, hajde. Navijem za tebe. Baš ste smešni. Okej, ubrzat ću se. Ali, kako to? Mogu ja brže. Hajde, bako. Jel, baka se slomila. Jel sve u redu? Jeste. O, moje testo već spremno. Obične vafle? Ne, to nije za mene. Boje su najbolji prijatelji svakog kuvara. Uz njihovu pomoć napravit ću najlepše vafle. Vafle boje duge. Zapamtite to. Pa dajte, učinit ću sve bolje i lakše. Što bih čitala recepte kad postoje gotove suve mešavine u koje samo treba dodati mlijeko i promešati. Ostaje samo da se spremi. Ostalo je malo sačekati i gotovo. Savršeno. Probat ću malo da bih bila sigurna da je to ukusno. O da, fantastično. Ema, zapravo spremamo za malu Margot. I moja vafla je spremna. Baš je lepa. Sad treba staviti sve vafle na tanjir i dodati borovnicu. A dugo je nisam jela. Bako, je li to jedeš borovnicu do teta? A ne, sve ide u moj jelo. O, šta je ovo? O, javorov sirup. I njega ću dodati. Sve najslađe za moju nuku. I posljednji dodir je mirisna nana iz moje bašte. Kakav je to zvuk? Kako ukusno, ne mogu da stanem. A jao, ne brinite, još mi je ostalo testo. Evo, gledajte. Što? Nema više? Što da radim? A ja sam ti rekla. U redu, sad ću smisliti nešto.
Da vidimo šta je u mom rancu. Bundeva? Ne. Popit? Mislila sam da sam ga izgubila. O, Hagi Vagi. Kako je zabavan. Ali ni to, ni to. O, našla sam. Ovo odgovara. Sad ću skuvati rezance. Šta si izmislila? Čekaj. To, sve spremno. To nije ništa gore od testa za vafle. Čak je malo ostalo za mene. Pa, valjda je sve spremno. Stavljam na tanjir. Odlično. Joj, kako smiješno. Joj, vi ste amateri. Moja vafla je već spremna. Ostaje da dodam završne detalje majstora. Dodat ću još i male slatke oblake. Tako je. I malo ovdje. Sad sipam šarene konfete. To je to. Ja sam najbolja. Završili smo. Prijetno. Odlično. Jako sam gladna. Prvo ovo. Baš ukusno. Želim još. A šta je ovdje? O, moja omiljena borovnica. Probat ću. Jo, to je ludo ukusno. Borovnice i vafle su najbolja kombinacija. A šta je ovdje? Izgleda čudno. Okej, sad ću probati. Uj, odvratno. Dakle, bakine vafle su najbolje. Je li neko sumnjao? Najbolja sam. Branim se. Joj, pazi se. Hej, imamo izazov. Sada želim krofnu. Slatku krofnu. Spremna sam za kulinarsku bitku. Oreo i Nutella? Šta? Hoću ja, daj mi. Ukusno. A sada spremaj. Dodat ću malo Nutelle, u stvari malo više. I Oreo sipam to sve u kesu. I počinjem da mrvim Oreo kolači. Joj, šta se tamo dešava? Emma, stani. Udri još. Eto, sad imam mrvice. A sada mi treba... O, ruka, da, promešat ću sve rukom. Probat ću. Baš ukusno. Okej, nastavit ću da spremam svoje krofne. Najbolja sam u tome. Sva deca vole moje krofne. Samo pogledajte kako su lepe. I što je najvažnije, ukusne. Od uvek sam volela krofne sa šećerom u prahu. Šta još treba? A ništa, to je savršena kombinacija. Super bako, ali moje jelo je bolje. Krofne su već spremne. A šta je kod šefa? Kod mene, kao i uvek, sve genijalno i ukusno. Savršena okrugla krofna. Sve krofne treba iseći na pola. A zatim treba uzeti slatki sirup od jagoda. Krofna nikako ne može biti bez punjenja. A sada treba spojiti dva dela. I to je to. Krofne sa punjenjem su spremne. I završni dodir. Uzet ću topljeni marshmallow i napravit ću glazur od njega. I ne smem zaboraviti na konfete. To je najvažniji deo. Učite od mene dok vam pričam to sve. Fuj. Sve sam zapamtila, hvala. Ali ja ću svoje krofne ukrasiti Nutellom. Sve je spremno. Prijetno. Odakle početi? O, uzet ću ovu. Wow, prelepo. Naravno da je prelepo. Dakle, sad ove krofne podsjećaju me na oči. I ove su ukusne. Hvala, dušo. Idemo dalje. Ovo izgleda nevjerovatno. Jao, i miris je divan. Pa to je Nutella. Obožavam je. Biram sestrine krofne. Da, ponovo sam pobedila. Čekajte.
Juhu! Pobjeda! Spremite mi kajganu. Da, jedu mi se jaja. Ništa lakše. Šta? Pa dobro, pokušat ću. Bako, ne spavaj. Da, ja? Ne spavam. Sve sam čula. Uzimam dasku, papriku i majstorski je sečem nožem. Sad uzimam kružići paprike, sipam ulje u tiganj i razbijam lepo pileće jaja. Odlično! Shvatila sam. Sipam ulje. Puno ulja. Čekaj, šta to radiš? Nemoj toliko sipati. Sad mi treba jaja. Imam ovakva lepa. I razbijem ih u tiganj. Ljuska nije potrebna. O, da, odlično mi ide. Ups, izvinite. Kajgane je najlakše jelo na svetu. Razbijem jaje. Odvajam belanca od žumanceta. Kod mene će biti najbolja kajgana. Dalje uzimam špric i sakupljam belance. Sad ga sipam u tiganj. Zatim treba napuniti špric žumancetom i dodati ga ovdje. Gotovo. Šta? Gorimo? Joj, sad ću gasiti, ne brinite. O ne, moja kajgana je izgorela. Ali imam ideju. Kečap uvijek pomaže. Ups. Sad je sve u kečapu. Dođi kod mene, utešit ću te. Moje remek-delo je skoro spremno. Ostalo je dodati nekoliko detalja. Prijatno. Joj, kakav je to užas. Ne, neću to da probam. Bolje da sklonim to što dalje. Ovo jelo je mnogo bolje. Probat ću ga. Uj, mrzim povrće. Ne sviđa mi se. Možda će ovo biti ukusno i izgleda slatko. Sad ću probati. Wow, to je baš lepo. To sam i htjela. Baš mi se sviđa. A biram kajganu šefa. To, hvala Margo. Ja sanjam o prelepoj roze kući. Čak znam šta mi je potrebno za to. Ej, što to radiš? Šta si se zamislila? Dobro, napravit ću kuću iz svojih snova i niko me neće sprečiti. Dakle, počet ću sa farbanjem kuće. Uzet ću roze farbu, naravno. O, da, pogledajte kako lepo curi ova farba. O, a boja je prosto magična. O, da, moja kuća je potpuno roze. Izgleda prelepo. Tiffany, a šta ćeš ti raditi? Roze kuća, ozbiljno? Ja ću farbati svoju kuću u ljubičasto. Pucam farbom iz mog pištolja. Da, cela kuća će biti ljubičasta. A krov će biti crn. Njega ću obraditi vatrom. Tako je. Odlično. Šta je ova Jess opet smislila? Hajde, stavite mi to u dvorište. Hvala. A sada hajde da zalepimo ovu foliju koja liči na cigle. Super. A sad će moj pomoćnik Sam napraviti prozor. Sam, i ne zaboravi da staviš okvir. Da, naravno, gospođice Jess. Završio sam. I na krov neću zaboraviti. Oho, ovo podsjeća na pravu kulu dvorca princeze. To je to, završio sam. O, to je baš ono što sam htjela. Hvala ti puno. Ozbiljno? Tako i ja mogu, ali bez svakakvih pomoćnika. Imat ću svoje kule. One izgledaju mnogo bolje nego njene roze kule. Da, to je prava stvar. A sad ću uzeti crni papir i makaze. Hoću da napravim od papira lepe uzorke. Tako je. Zalepit ću ih na kuću uz pomoć žvake. O, da. To izgleda baš dobro. Zadovoljna sam. Posljednji dodir i to je to.
A sada uzimam šablon u obliku srca. Njega treba obojiti. Stavit ću preko foliju, a sada farbam. Kontura će biti crna. A unutra ću napraviti sve raznobojno. Da, tako je. I još malo. Wow, kako moćno. A sad ću dodati malo crvene boje. Ekstra. Dodat ću još zelene boje. I plave. Gotovo. Wow, ovo srce izgleda tako super. Hej, šta se to čuje? Moj pomoćnik je odlučio da napravi za moju kuću lepu terasu. O, kako slatko! Hvala! Ne zahvaljujte! Kako boli! Udario sam prst! Jadan ja! Šta da radim? Kako je smotan. Dakle, šta ja da napravim? O, znam. Prvo treba staviti stubove. Da, tako je. Odlično, ja mogu sve sama. Meni niko ne treba. A sad ću napraviti krov i crnu ogradu. O, da. Sada na terasi mogu praviti roštilj. Dakle, spremit ću par pljeskavica za burger. Kakav miris, nevjerovatno. O, kačić ovdje ovu krofnu, baš je slatka. O, a što to tako miriše? Oho, Tiffany peče nešto ukusno. A ja sam tako gladna. Šta da pojedem? O, smislila sam. Da, napravit ću za sebe šećernu vunu. Imam specijalni aparat. Treba malo sačekati. Skoro sam završila. Eto, sada mogu da probam. Prelepo. O, sad sam se setila da kuća mojeg snova ima oblake. Upravo su oni nedostajali za potpunu sliku. Stavit ću ih ovde i napraviti stazu u obliku duge. O, neverovatno, moje dvorište je prelepo. Dakle, Jess, tvoja kuća je stvarno predivna. Ja sam oduševljena. A sada, hajde da vidimo šta je uradila Tiffany. O, ona je odlučila da izloži stazu ka svojoj kući od crnog uglja. To je zanimljivo rešenje. O, gledajte, stavila je čak i sveće da se niko sigurno ne izgubi. I par nadgrobnih spomenika. Sumnjivo, ali dobro. Devojke, vaše kuće s polja su već spremne. Svaka vam čast. Idemo dalje. Sad ću ući u svoju kuću. Jao, ovdje je tako prazno. Treba nešto uraditi. Dakle, prvo ću okačiti rasvet ovdje. Divno. A zatim lepe zavese. Ekstra. Šta još da dodam? O, znam. Napravit ću par slika. Kako sam lepa. Neverovatno. Sad ću ove slike staviti na zavese. Šta može biti lepše od mene? To je najbolji ukras. I dodat ću još malo cveća. O, to je divno. Već mi se mnogo sviđa, ali još nije kraj. Uzet ću farbu i četkicu i nacrtat ću na vratima lep crtež jednoroga. Aha, to je rog. A sad ću nacrtati sve ostalo. Oči. A zatim uši. Neću nigde da žurim. Hoću da sve ispadne lepo. A nos će također biti žuti. A tu će biti roze jezik. Eto, moj jednorog je spreman. Presladak je. Čekajte, plafon mi se uopšte ne sviđa. Izgleda tužno. Sad ću ga ukrasiti penastim cevima. O, da! Ovo baš podsjeća na duvu. Svaka mi čast. Hoću još da okačim na zidove mekane roze jastuke. Da? Kako romantično.
Čekaj, da šta da stavim na pod? O, tepih, naravno. A neka i on bude roze. I treba mi puno igračaka i jastuka. Tako je. O da, o boljem nisam ni sanjala. Sada mogu malo da odmorim. Ja sam također odlučila da renoviram svoju sobu. Okačila sam rasvetu, a na zidu će biti poster mog omiljenog rockerskog albuma. Da. A na drugi zid ću okačiti što više mojih omiljenih CD-ova. Napravit ću 100 od guma. Da, to je baš brutalno. A na njega ću staviti sveće, paukove i bundevu. Par lobanja isto neće smetati. O da. Ovdje će biti fotelja. Oh, kako je mračno i brutalno ovdje. Ja obožavam svoju sobu. Hoću što pre da napravim neku žurku. Jedva čekam. A meni trebaju najveći zvučnici. Da, ovakvi će biti taman. Oho, sprema se dobra žurka. Ali da li je spremna za to komšinica Jess? Sad ću odsvirati nešto na gitari. O, da! O, to će sigurno probuditi Jess. A, šta se to čuje? O, kakva užasna muzika! A, previše glasno! A, sad će me oduvati ovi zvučni talasi! Moja luda komšinica Tiffany odlučila da napravi ovdje rock koncert, jel da? Jess će bar poslušati dobru muziku. Ne, isključi to odmah! Ne mogu te da slušam! Krenut će mi krv iz ušiju! Daj mi to! Hoćeš da sviraš? Drži ukulele! Ona bar prijatnije zvuči! Šta? Ozbiljno? Jao, komšinica mi je smor. Šta? Dobila sam malu kantu sa bombonama? Ali to je tako malo. A ostali imao više, to nije fair. Da, kod mene srednja veličina. Meni će tog sigurno biti dovoljno. Monika, gledaj tamo. Nicole ima ogromnu porciju Skittles. Da, baš mi se posrećilo. Još nikad nisam vidjela toliko bombona. Ali Britney počinje. Okej, sad ću da probam. Kako da pojedem to? O, ideja. Posadit ću Skittles u saksiju sa zemljom. Da, zakopat ću bombonu. Tako. A sada treba malo sačekati. O, već mi je poraslo drvo. To je pravo Skittles drvo? Da, hoću što pre da probam bombone. Tako su velike. Uzet ću jednu. Da, to je predobro. Cool, baš mi se sviđa. Hej, sklonite svoje ruke, to je moje. Sama ću sve pojesti, a vi možete samo da gledate. Bila je mala porcija, a postala velika. Ona tako privlačno jede i ja bih probala to. O, Britney, šta je sa tvojim usnama? Postale su šarene. Pogledaj brže. Ma, zezate me. Wow, stvarno su mi usne šarene. O, kako brzo nestalo. Šteta. Lepo izgledalo. Monika, sad ti. Dobro, vrlo rado. Sad ću da probam. Dakle, sipat ću sve iz kante na sto. Tako je. A sad ću podeliti sve po bojama. Super. Treba mi slamka. Pokušat ću da pojedem svaku boju kroz slamku. Da, super. O, šta se sa mnom dešava? Postala sam roze. Kako super. Želim još. A koju boju izabrati? Tačno. Da, probat ću plave bombone. Ukusno. Yes. A pa šta? Da, uspelo je. Sad imam plavo odelo. Super. Ovog puta druga boja. Monika, to izgleda super. Wow, Monika, tako si lepa. I posljednja, zelena boja. Ove bombone su najlepše. Da, zelena kosa. Ne mogu više da čekam. Stani, Nicole. Prvo morate zapratiti naš kanal da ništa ne propustite. Stavite like i ne zaboravite na zvonce. Nicole, sada možeš probati. Odlično, odmah ću. Imam baš mnogo bombona. Prelepo. Nicole, a hoćeš li dati drugaricama nešto? To je bilo surovo. Baš
me briga, poješću da sve sama. O, da, kako ukusno. Evo, šta je to tamo? Nešto sjaji na dnu? Jesam li postala klov? Šta? Ajoj, to je jako smešno. Tako ti treba, Cicija. Wow, to je šećerni kolač sa srcem. I u setu je igla da bi se srce iseklo. Wow, Britney ima još veći kolač sa kvadratićem. Zanimljivo. A Nicole je opet dobila najveću porciju. Ovaj kolač je veći od tvoje glave. Svi su šokirani. Ali Monika počinje. Uzet ću iglu. O, tako oštra. Odgovara mi. Pokušat ću da isečem srce. Uspeću. Hajde još malo. Da, uspela sam. O ne, srce se slomilo. I šta će biti sa mnom? A ne! O, torta u lice, to je bilo moćno. Monika, kako si? Sada barem znamo šta će biti ako kolač pukne. Britney, sad ti? Ja? Okej, sad ću. Imam lifehack. Polizat ću kolač da bi postao tanji. Da, o ne, razbio se u mojim rukama. I šta sad? Ne, molim vas. O, za Britney su pripremili veliku čašu sa jajima. To je moćno. Dobro, što ima peškir? Dakle, ostale samo Nicole. Hajde, draga, možeš ti to? Okej. Ja imam tako veliki kolač da je bolje koristiti ne iglu nego testeru. Da, sa njom će biti mnogo brže. Uspeću. Hajde. Još malo. Gotovo. Krug nije teško iseći. Devojke, gledajte, uspela sam. Ne možeš samo otići. Ćao, čao. Ne, sad ću dobiti kaznu. Čekajte, to je greška. Nemojte. Monika, što si uradila? Baš si bezobrazna. Ali to izgleda zabavno. To nije smešno. Jeste. Wow, kako mala flašica Fante. Tako je slatka. Britney, a šta je kod tebe? Oho! Ja imam srednju flašu. To mi se sviđa. Super. Oho, to je pobjeda. Kod mene je ogromna flaša žele sa bombonama. Super. Stani, ja sam prva. Otvaram flašu i stiskam žele. Hajde. Wow, izgleda baš privlačno. Sad ću da probam. Da, ukus Fante, šta može biti bolje? Jao, Nicole jedva čeka da proba. Ne može više da čeka. Devojke, požurite. Inače će Nicole početi da jede svoje žele. Ups, Monika, to niko nije očekivao od tebe. Britney, sad ti? Dobro, sad ću da probam. Ja imam žele sa bombonama njorc. I stisnut ću. O, kako lepo. Da, i ukusno. Cool. Monika, šta hoćeš? A? Ne. U stvari, znaš, predomislila sam se. Izvoli. Ne, ipak neću dati. Poverovala si. Jao, Monika će to sigurno zapamtiti, Britney. Smislila sam. Napravit ću sebi sendvič. Da, uzet ću hleb i stisnuti žele na njega. Odlično. Eto. A sad ću dodati sirup od jagoda. Tako je, to će biti jako ukusno. Zatim, šarene konfete. O, da, ja sam pravi poslastičar. Wow, kako lep sendvič imam. Jel vam se sviđa? O, Monika se još ljuti na mene. Pa dobro, sama ću sve pojesti. Da, to je prelepo. Wow, Britney, to je odlična ideja. Blago tebi. Dakle, Britney je skoro završila. Na redu je Nicole. Hajde, probaj brže. Toliko si čekala to. Odlično, počinjem. Hajde. Nešto neće. Šta je bilo? Ups, izvinite, slučajno sam. Baš mi je nezgodno. Došla mi je ideja. Sad ću prevrnuti flašu. Da, gledajte, tako je mnogo lakše. Da, sad ću malo udarati flašu.
Odlično, a sad ću pokušati glavom Kija. Jao, Nikol, to je već previše. Žele je već izašlo, smiri se i probaj ga. Pa da, već mi se vrti u glavi. Jedva čekam da probam to. Wow, to je jako ukusno. Želim još. O ne, zaletila sam se. Ne, šta da radim? Ups, Nikol, jesi li u redu? To sigurno nije bilo prijatno. Wow, to je malo pakovanje ljutog čipsa. Bit će vruće. Britney ima srednje pakovanje. Strašno. Ali najmanje sreće imala Monika. Dobila je najveće pakovanje. Ojoj, dakle, Nikol počinje. Hajde, kreni. Sigurna sam da mi neće biti ništa strašno. Ne plašim se vate. Dakle, sad ću izvaditi čips. Kakva mrva, uspeću. Dakle, probat ću. Ovo, već osjećam da u meni sve gori. Šta je to bilo? Izgoreo mi jezik. Pomoći ću, Nikol. Imam osvježavajući sprej za usta. Monika, daj to, Nikol. Hvala. Baš osvježava. Super. Sada Britney. Dobro, ali jako se plašim. Nadam se da ću preživeti. Da vidimo koliki je moj čips. Baš je veliki. Ima i jezivu crvenu boju. Ok, probat ću. Ne mogu. Britney, saberi se. Budi hrabra. Eto, sve u redu. Ne, sva si pocrvenela. Nije mi dobro. Devojke, smirite me. Dobro, lakše mi je. Sad ću to brzo pojesti. Ne želim dugo da se mučim. Ne, sve mi gori. Pomozite mi, molim vas. Šta da radim? Ideja? Poliću vodom. Da, to mora pomoći. Eto ti. Da, kako prija. Monika, baš ti hvala. Žao mi da ti kažem to, ali sad je tvoj red. Hajde, probaj to. Ne, samo ne to. Nadala sam se da ćete zaboraviti. Dobro, sad ću probati. Ne, koliki čips, devojke. Stvarno ćete me podržati? To je druga stvar. Sa vašom podrškom ću sigurno uspeti. Probat ću malo. Sve mi vri unutra. Hajde, Monika, možeš ti to. Podrška drugara je dala Moniki puno snage. Sigurno će uspeti. Hajde, podržite Moniku u komentarima. Ostalo je sasvim malo. Da, završila je. Ajoj, nije mi dobro. Gorim. Došla mi ideja. Treba akvarijum sa vodom. Da, to će sigurno pomoći. Hajde, stavi glavu ovde. Postalo mnogo bolje. Hvala, Britney. Jao, ribice mi u ustima. Hvala, devojke. Spasili ste me. To je bilo čak i zabavno. Ćao svima. Spremite mi tortu. Dobro, sve će biti spremno. Ideja. Nancy, daj mi popit. Vrati mi popit. Hvala. Vrati. Pa šta je to? Nutella, volim je. Nutella uvek radi. A ja sam dobila veliki popit unuke. Unutra ću sipati M&M's bombone. A sad ću izvaditi čokoladu i istopiti je. Da, tako je. Kako lepo čokolada curi po popitu. Pogledajte, dobit ću veliku čokoladu sa M&M's bombonama. Ali prvo treba sve zalediti uz pomoć spreja. Proveravam. Da, sve se stvrdnulo. Sad ću izvaditi čokoladne štapiće sa bombonama i staviti ih oko torte. Wow, ispalo je baš lepo. Svaka mi čast. Šefe, kako vam se sviđa moja torta, To je neki užas. Izgleda smešno. Sad ću vam pokazati kako spremiti zaista lepu tortu. Savršena torta je već spremna. Ostalo je samo ukrasiti. Sipat ću malo crvenog krema odozgo. I lopaticom ću napraviti lepe šarene torti. Tako je. Sad će mi trebati moj aparat sa različitim bombonama. Da, izgleda ekstra.
Prvo ću uzeti zelenu boju. Stavljam na tortu zeleni Skittles. A zatim žuti. I nastavljam. O, da. Moja torta sad izgleda još lepše. A šta je kod Nancy? Njam. Šta? A? Potpuno sam zaboravila na tortu. Dobro, vreme da počnem. Sipat ću Nutellu na tortu. Tako je. O, izgleda divno. A sada vadim Malteser s bombone. Obožavam ih. O, da, prelepo. Poređat ću ih na tortu. Ovako. Želim da bombone budu ovdje, ovdje i ovdje. Da, super. Jo, nema više. Pa dobro, znači završila sam. Pošto su sve torte spremne, neka ih Kate proba. Juhu, imam 3 torte. Hoću da probam ovu šarenu. Baš je ukusna. A šta je ovdje? Ovo? Pa to su čokoladne trake sa M&M's bombonama. Obožavam ih. I torte ekstra. Ostalo je probati posljednju torticu. Jedva čekam. Wow! Tako je čokoladna. Divno. Baš mi se dopalo. Odlučila sam da pobeđuje čokoladna torta. Šta? Stvarno? Da, pobjeda je moja. Presrećna sam. Ovaj put želim koktel. Pa to je lako. Sad ću početi. Uzet ću čašu i umočiti u fluff. A zatim u slatke šarene konfete. Da bi kraj čaše bio ne samo lep, već i ukusan. A sad ću spremiti sam koktel. Sipat ću punu čašu mleka. Tako je. A sad mi treba sirup od borovnice. Ukrasit ću kraj čaše sa njim. A zatim ću sipati što više sirupa u mleko da bi mleko dobilo plavu boju kao voda u okeanu. Šta još? Da, znam. Ovdje sigurno nedostaje šlaga. Sipat ću ga na koktel. To će biti baš slatko i ukusno. A sad ću ukrasiti sve malim mančmelovom. Uradit ću to profesionalno. Da, ispalo je baš onako kako sam htjela. Ostalo je politi sve sirupom od jagoda. A zatim ubaciti slamku. Mlečni koktel za Kate je spreman. To je kulinarsko remek delo. A šta je kod vas? Šefe, vaš koktel izgleda dosadno. Sad ću vam pokazati kako se pravi ukusan koktel. Treba mi malo mleka i kakao Nesquik. Šefe, pomozite mi. Naravno, nema problema. Zašto neće? A ne maltretirajte flašu. A Nancy, možda ćeš ti uspjeti. O, hvala, unuko. A dakle, sipat ću mleku u čašu sa kakao prahom. A sada najzanimljivije. A razvaljat ću mančmelo oklagijom. A da, odlično mi ide. A sad ću makazama napraviti prelepe latice. Pogledajte kako slatko. U sredinu ću staviti slatki biser i to je to. Ostalo je samo zatvoriti cvetić. O, kako ukusno. Stavljam cvetić u čašu i može da se služi. Oho, da li ste već završili? Dobro, sad ću smisliti nešto. Stavit ću u činiju sve čokoladice koje imam. A zatim ću to sve istopiti uz pomoć vatre. I jao, kako jaka vatra. Da, tako je. Čokolada je počela da se topi. Super! A sada sipam tečnu čokoladu u čašu. Odlično!
ali treba to nekako ukrasiti. Dodat ću poki štapići. Da, baš lepo. Završila sam. Kate, probaj. O, jedva čekam. Želim da počnem od ovog. Cvetić od marshmallova. Baš je lep. A šta je ovo? Izgleda ekstra. Wow, ukus je super. Svidalo mi se. A sad ću probati posljednji koktel. Šta? Štapić se slomio, a koktel se stvrnuo? To neću probati. Dobro, onda pobeđuje šef. Konačno. Nisam ni sumnjao. Jede mi se pomfrit. Hoćete ga spremiti? Naravno. Treba mi krompir. Nož već imam. Sad ću ga iseći. Ha, to je tako zabavno. Krompiru, nećeš pobeći od mog noža. A prestani, Nancy. A daj mi taj nož. A ti uzmi kalup. Izgleda zanimljivo. Sad ću da probam. O, to stvarno radi. Sad ću skloniti višak. O, ostali su mi slatki krompirići različitih oblika. Kate će se dopasti to, sigurna sam. Stavit ću sve u kipuće ulje da se isprži. Ostalo je samo sačekati. Jao, vruće ulje je baš opasno. Ostalo je samo sve izvaditi. Sve u redu. Dodat ću kečap i to je to. Svaka mi čast. Nancy, da li si već sve spremila? Bravo. A ja moram narendati krompir. Sad ću dodati malo brašna i promešati sve rukama. Da, odlično mi ide. Sad ću dodati jedno jaje i ponovo ću sve promešati. Tako je, uspelo je. Napravila sam testo od krompira, a od njih dugačke trake. A njih ću spojiti ovako i napraviti kikicu. A nju ću staviti u ulje da se prži. Da, ja ću imati krompir najneobičnijeg oblika. Stavljam sve na tanjir, a zatim dodajem sosove. Kate će biti oduševljena, ne sumnjam. Šefe, a šta je kod vas? Ja ću uzeti krompir i odseći sve suvišno. Zatim uzimam 2 drvena štapića. Pogledajte kako sam smešan. U redu, moram biti ozbiljniji. Ja sam ipak šef. Gledajte, stavljam štapiće sa obe strane krompira, a zatim ga sečem, ali ne do kraja. Eto, sad imam harmoniku od krompira. Da, to je genijalno. Napravio sam muzički pomfrit. Ostalo ga je samo ispržiti. O, sve je spremno. O, da. Krompir je postao rumen i hrskav. Ostalo je dodati sos. Iscedit ću par kapi sirnog sosa, a zatim dodati kečap. Uz pomoć štapića ću napraviti lep uzorak na tanjiru. Pogledajte. Ostalo je dodati paprike i to je to. Wow, sve izgleda jako ukusno. Počet ću od ovog krompira. Krompirići ima različiti oblik. Cool. O, ovaj čovečuljak je baš lep. A sad ću probati ovu harmoniku od krompira. Zanimljivo. Wow, pa to je prelepo. Super. A sad je vreme da probam posljednji pomfrit. Liči na kikicu. Jao, divno. Mnogo mi se sviđa. Ovaj pomfrit je sigurno pobedio. Ozbiljno? Jao, hvala draga.